da ga ostavimo samo da... Ape, damo 12 da lagano. Daj samo bliži, moli Remaj Sakriste, brat, jer nemaju para možda za rašu. Sad će ja smoke i... Da, rašu, rašu. Ida peš iza nas, da, sam peš iza nas. Još par. Teram to je pe. Teram to je pe. Dozim ja sam.